A daleko od očiju javnosti, sa malo svatova, ali s širokim osmehom na licu, juče su svoju ljubav ovekovečili Sloba Radanović i Jelena Đuričanin. Mlada je blistala u beloj haljini, a ni Sloba, boga mi, elegancija nije izostala. Tamo je bila i naša koleginica Violeta Jovičić. Pogledajmo. Upravo ovde na obroncima planine Javor u manastiru Dubnica juče su se na večnu ljubav zakljali Sloba Radanović i njegova izabranica Jelena Đuričin. Crkvenom venčanju prisustvovali su članovi porodica, prijatelji i kumovi, a Slobin kum otkrio je zašto je venčanje bilo u tajnosti i kada će biti svadba. Zašto se Sloba odlučio baš da se venča ovde, da kažemo danas, na praznik ovaj i u Novoj Varoši? Pa u principu nema neki poseban razlog osim toga što su hteli da to bude u tajnosti i da bude negde van grada, van da kažemo van Beograda, mislim. Ovde on često dolazi, mi smo prvenstveno prijatelji, evo sad i kumovi, poslovni saradnici, onda često smo tu, svidio mu se taj ovaj naš kraj koji ima dosta manastira, oni su dosta pobožni, vole te krajeve i eto, kažem, nema neki poseban razlog osim taj što su hteli da bude u tajnosti, a na kraju nije bila neka velika tajnost. Zašto su se mladenci odlučili da bude u tajnosti, da ne bude onako da se isprati? Pa hteli su taj sami čin venčanja u crkvi da obave u tajnosti, iz tog razloga što će kasnije praviti na leto za, da kažemo, za prijatelje i za rodbinu. Ovo je bilo baš u onako negde najuže, kumovi i njihovi roditelji. I eto, to je to u principu. Kažem, jedini razlog je taj što su sad hteli da obave to u tajnosti crkveno venčanje, da bi kasnije to bilo na veliko. Evo nešto za kraj, šta biste im vi kao kum poželeli? Sve najbolje u životu, dosta godina da provedu zajedno, srećno, dosta dece. Krunisanje svog braka Jelena i Slobodan proslavili su jednom etno selu na padinama Zlatara, koje često posećuju. Za Kurir televiziju, Violeta Jovičić.